Brate moj, nema ti dugo da te vidi brat i da slavimo do jutra. Moj, svi smo tu, alo gde si ti? Sam u treningu, nasrušio bi prepreku, nagušio bi nevolju na duši moju veliku. Mi piće, a mene tuga opija. Čoveče, pukla obećanja, što se bi dala sam. Neke se vatre nikada ne ugase. Ima mnogo žene i kafana, 1000 noći i boja okeana. Samo ću ono što nije moje. Malo sam lagao, bil sam nagao, nikome račun nisam polagao. Jer tad sam bio mlad. Ja sam zla barbika, srce mi je plastika. Pazi sebi da ne naudiš. Šetali smo skupa, ono zadnje veče, hladna noć je bila, a ja loše sreće, s tužnog lica osmijeh i pozdrav za kraj.